Evanđelje po Luki, 5. glava. Poziv prvih učenika. Kada je narod hrlio k njemu i slušao reč Božju, i on stajao kod Genisaretskog jezera, vide dva čamca kraj obale, ribari su izašli iz njih i ispirali mreže. Ušavši od jedan od tih čamaca, koji je bio Simonov, zamoli ga da malo odmakne od kopna. Potom sede i učaše narod iz čamca. A kad presta da govori, reče Simonu, navezi na dubinu i bacite svoje mreže za lov. Simon mu odgovori i reče, učitelju, svu noć smo se trudili i nismo uhvatili ništa, ali na tvoju reč bacit ću mreže. I kad to učiniše, uhvatiše mnoštvo riba, mreže im se čak i cepale. I namagnuše drugovima u drugom čamcu da dođu i da im pomognu. I dođoše, pa napuniše oba čamca tako da su tonuli. Videvši pak Simon Petar, pripade Isusovim kolenima i reče, idi od mene, Gospode, ja sam grešan čovjek. Za prepašćenje, naime, obuze njega i sve koji su bili s njim zbog ulova riba što uloviše, a isto tako i Zevedejeve sinove Jakova i Jovana, koji su bili Simonovi drugovi. Tada Isus reče Simonu, ne boj se, oca ćeš loviti ljude. I izvukoše čamce na obalu, ostaviše sve i odoše za njim. Očišćenje gubavca i isceljenje uzetog. I kada je bio u jednom gradu, gle, čovjek sav gubav, videvši Isusa, pade ničice i zamoli ga, govoreći, Gospode, ako hoćeš, možeš da me očistiš. Tada pruži ruku, dotače ga se i reče, hoću, budi čist. I odmah guba spade s njega. I zapovedi mu da nikome ne kaže, nego reče, idi, pokaži se svećeniku i prinesi žrtvu za svoje očišćenje, kako to naložio Mojsije za svedočanstvo njima. Ali se glas o njemu još više širio, te se mnogi narod sticao da ga sluša i da se leči od svojih bolesti. A on se povlačio u usamljena mesta i molio se Bogu. I kada je jednog dana učio, sedeli su fariseji i učitelji zakona koji su došli iz svih galilejskih i judejskih sela i iz Jerusalima, a on je lečio silom Gospodnjom. I gle, ljudi doneše na postelji čovjeka koji je bio uzet, te gledahu da ga unesu i stave pred njega. I ne našavši puta da ga unesu zbog naroda, popeše se na krov i spustiše ga kroz crepove s posteljom na sredinu pred Isusa. A kada vide njihovu veru, reče, čoveče, opraštaju ti se tvoji gresi. Tada počeše književnici i fariseji da razmišljaju govoreći, ko je ovaj što huli na Boga? Ko može da oprašta grehe sem jedinog Boga? Isus je pak shvatio njihove misli, te im u odgovoru reče, šta premišljate u svojim srcima? Šta je lakše reći, opraštaju ti se tvoji gresi, ili reći, ustani i hodaj? Ali da znate da sin čoveči ima vlast na zemlji da oprašta grehe, reče uzetome, tebi govorim, ustani i digni svoju postelju, pa idi svojoj kući. I odmah usta pred njima, podiže postelju na kojoj je ležao, pa ode svojoj kući slaveći Boga. I svi su bili ushićeni, slavili su Boga i puni straha govoraku, danas smo vidjeli čudne stvari. Matejev poziv. I posle toga izađe
te vidi carinika po imenu Levija kako sedi na carinarnici i reče mu, hajde za mnom. Tada on ostavi sve, usta i pođe s njim. I Levije mu priredi veliku čast u svojoj kući, bilo je mnogo carinika i drugih ljudi s njima za trpezom. A fariseji i njihovi književnici su gunđali njegovim učenicima, govoreći, zašto jedete i pijete s carinicima i grešnicima? Isus pak odgovori i reče im, lekar nije potreban zdravima, nego bolesnima. Nisam došao da pozovem pravednike, nego grešnike na pokajanje. A oni mu rekoše, Jovanovi učenici često poste i mole se Bogu. Farizejski učenici isto tako, a tvoji jedu i piju. Isus im pak reče, možete li navesti svatove da poste dok je mladoženja s njima? Nego će doći dani kada mladoženja bude otet od njih, onda će postiti u te dane. A reče im i priču, niko ne dere zakrpu od nove haljine i ne stavlja na staru haljinu. Inače, novu cepa, a staroj ne pristaje zakrpa od nove. I niko ne sipa novo vino u stare mehove, inače će novo vino poderati mehove. Ono će se prosuti, a mehovi će propasti, nego novo vino treba sipati u nove mehove. I niko ko je pio staro ne želi novo, jer kaže, staro je dobro.